Dobro jutro, poštovani gledalci. Nastavljamo naše jutarnje druženje. I dalje 18 stepeni u Staroj Pazovi, okolini. Pred nama lepi sunčan dan, 29. Vidite mladog talentovnog pevača, Predrag Vitorović. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Veliki pozdrav za vaše gledalce i za vas. Hvala lepo. Jel bi ti još malo spavao ili si rano ranilac? Jel voliš da ustaneš ili posle tezge se valja zavisi, malo i odmoriti? Zavisi, da. Dobro. Spavao? Dobro. Dobro mi došlo, ali dobro. Pretežno gledali smo te u Zvezdama Pinka. Hoćemo te možda gledati i na nekoj drugoj televiziji. Jel razmišljaš o tome? Tvoje kolege malo su vamo, malo su tamo. Pa ne znam. O tome nisi razmišljao? Nisam razmišljao o tome, ali trebalo bi napraviti tako nešto. Dobro, Zvezda si. To je jedno lepo iskustvo. Pa da, da, mogu reći. Bez obzira što sam ja inače i pre toga svi se pojavljaju na takmičenjima, ili pa da, tako? Imali su naša amaterska takmičenja dole. Dobro, privatne. Ali kada si se pojavio na Pinku, rešio si sve? Pa već drugačije. Opet. Odnosno su stigli pozivi za... Da, stigli su pozivi. Novi prijatelji, novi ljudi. Prijateljice? Da, i prijateljice. Obožavateljke? Pa mogu reći, ima i toga. Dobro. Jel praviš tamo raspored, kada će koja da dobije autogram? Ne, ne, ne. Ne? Ne? Znači nije tako neka velika gužna? Pa, što ne, znači da neće biti? Ništa nismo rekli. Nekoliko pesama si pevao, nešto kasnije ćemo i čuti, Mene učilo vreme, odlično si opevao, svaka čast. Hvala. Žiri te je podržao. Da, da, zadovoljan sam komentarima žirija. Pa zadovoljan sam i nastupom, možda je moglo eto i bolje, ali u svakom slučaju zadovoljan sam. Šta se dešava u tom trenutku kada ideš iz backstage-a i kada dođeš tamo u Medias Res, u centar? Sve to bude kako treba, ti zamišljaš, bit će sve dobro, jer nisam primetio da je bilo treme. Jel si imao malo tremu? Znate kako, Znam kako, ne znam kako. Pa da, vi ste pod kamerama dugo iz godina, pa tako da možete. Dobro, dobro. Pa gledaš, nisam. Gdje ti je pogled? Tamo negde? Ili moraš i u kameru? Šta su rekli? Da li da žmurim ili šta da radim, ali ako ne. Da, neki žmure kao. Da. Pa mislim, normalno, bilo je tu pozitivne treme, svakako, sigurno. Jel produkcija zahteva da se gleda malo u kameru, da se... Pa Šta vam kažu? Šta su vam rekli pre izlaska? Kako da se ponašate? Je li bilo nešto... Pa ništa specijalno, mi... Da budete opušteni, da lako njima reći da bude opušteni. Da, pa to je njih, To ti, oni su iskusni, oni znaju ljudi kako je, šta je sad, možda malo glas. Hoće da... Dobro. Tima, dobro. Dobro, oni savjetuju sad ko prihvati, prihvati. Pa sigurno, ako može da prihvati, ti ćeš prihvatiti, ako ne možeš, ti ćeš po svom. Jel radiš negdje, jel možemo da te slušamo, gledamo pa, van Beograda? Da, radim, hvala Bogu, ima posla. Hoćeš da ćemo malo u Pazovu, da ove staropazovčanke malo uživaju u tvojoj pesmi? Rado, vrlo rado, da. U prvom pozivu. Jel band skup, jel postoji neki band? Da, imam svoj band. Radite Slavlja? Radimo sve, Slavlja, klubove. U planu je sad Crna Gora ovog leta. Pa malo ćemo more. Da, malo radno, malo paradno. Malo ćemo da uživate, da se kupate, malo da, i da pevate. Malo i nama da pevaju. Jeste li možda neka autorska pesma? Jesu je tome razmišljao tvoje kolege? Da. Malo, pa evo sad da svi koji su učesnici. U planu je, da, svakako već se nadam da ću od jeseni tamo nešto pronaći. Jel planiraš da biti neki narodnjak, nešto između? Pa nisam nešto razmišljao. Šta je niče moram da pratim svet trenutno, šta se sluša. Trend, pa jeste, trend. Tako je, moraš biti. Ali vidjet ću šta ćemo. Iskreno, ja sam taj stil narodnjak. Volim ja sve da slušam svakako. Slušam sve. A šta ima, šta pevaš? Šta je u tvom repertuaru? Sve zabavnjaci, narodnjaci? Pa da, sve, zavisi od žurke. I od Slavlja. I od Slavlja svakako, da. Dobro, od ovih tvojih mlađih kolega si ostao u kontaktu sa njima? Pa da, naravno da, u kontaktu smo, čujemo se preko Facebooka i tako. Dobro, lepo. Drago mi da smo se upoznali, želim ti puno uspeha. Kada bude nova pesma i spot, pretpostavljam. Trebalo bi da imaš malo i spot. Pa da, da. I kad te nema, spot se vrti, prisutan si i kad te nema. Sve je to u planu, sve je to sad priča neka. Planiram iskreno i pesmu i zdravlje od Boga, kažem. I novi spot do kraja godine, nadam se. To je prvi spot. I eto, mislim da to je sad priča za sada. Tražim pesmu koju ću se možda i ja pronaći ili
tako slično nešto. Dobro, može i kad budemo ono, može i neko da ti ponudi pa. Pa može svako, pa imao sam par ponuda. Imaš toga afiniteta, možda da nešto napišeš, jesi to pokušao? Pa nisam iskreno do sada pokušavao, ali probat ću. Što ne uči, Dobro. Hvala lepo što si bio gost jutarnjeg programa. Hvala vam, što puno uspeha. Kada bude nova pesma i spot? Svakako. Pozdrav si. Hvala vam. Hvala vam puno.